Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo da rešavamo neke zadatke iz proporcija koristeći se razlomcima. Ajmo da uradimo nekoliko primjera. Prvi zadatak, kuvar ima neki recept i želi da poveća količinu sastojaka u tom receptu da bi napravio recept koji će imati veće mere. I sad, za novi recept će nam trebati 9 šoljica brašna, potrebno je da sastavimo i rešimo proporciju koja će nam dati koliko nam treba šoljica šećera u novom receptu ako znamo da ćemo imati 9 šoljica brašna. U ovom zadatku se trudimo da brašno i šećer, odnosno njihovu količinu, predstavimo u obliku razmere. Mi razmeru možemo da predstavljamo i razlomcima. Dakle, možemo da predstavimo prvu razmeru odnosa brašna i šećera u prvom razlomku. Imamo dakle da na 1,5 šoljicu brašna dolazi jedna šoljica šećera. Potrebno je da vidimo po novom receptu koliko će nam trebati šoljica šećera, i da kažemo x šoljica šećera, ako znamo da će nam trebati 9 šoljica brašna. Mi smo ovdje, dakle, u istom nivou smeštali elemente druge razmere, dakle, u brojocima imamo količinu brašna, a u imeniocima količinu šećera. I koja je ideja rešavanja ovog zadatka? Ideja je da proširimo ili da skratimo jedan od ovih razlomaka tako da nam se pojave isti brojevi od ovih koji su poznati. Ovdje imamo poznatu veličinu količine brašna u prvoj i u drugoj razmeri. Potrebno je da dobijemo iste brojeve. Ovdje imamo 1,5 šoljicu brašna, ovdje imamo 9. Kako ja mogu od 1,5 šoljice brašna da dobijem 9? Pa tako što ću da povećam taj razlomak, odnosno da ga proširim. Sa čime ću ja da proširim 1,5 da bih dobio 9? Proširivaću sa 6, jer mi znamo da je 1,5 puta 6 jednako 9. E sad kad mi proširujemo brojoc sa 6, morat ćemo i imenilac da proširimo sa 6. Imaćemo da je 1,5 puta 6 9, a sa druge strane imaćemo da je 1 puta 6 jednako 6. Dakle, ovo x će nam biti jednako 6. Dakle, bit će nam potrebno 6 šoljica šećera u novom receptu. Ajmo sada da uradimo drugi zadatak, on je također jako zanimljiv. Kaže, u školi ima 850 učenika, odnos broja devojčica prema ukupnom broju učenika je 43:85, potrebno je da sastavimo i rešimo proporciju tako da nađemo koliko je devojčica u toj školi. Šta ovdje možemo da ubacujemo u razmeru? U razmeru možemo da ubacujemo one podatke koje imamo. Dakle, prvo ono što možemo da imamo u razmeru je koliki je broj devojčica, a drugo ukupan broj učenika. I prva razmera nam je upravo i data u zadatku, jer imamo da je razmera da na 43 devojčica dolazi ukupno 85 učenika. Potrebno je da vidimo ako u školi ukupno imamo 850 učenika, to sad formiramo drugu razmeru, učenike ćemo pisati u imeniocu u oba slučaja, potrebno je da vidimo koliko ćemo imati devojčica. I opet, šta je sada potrebno? Pa potrebno je da nađemo one elementu razmerama koji su određeni, koji nisu nepoznati, dakle imamo broj učenika i u prvoj i u drugoj razmeri koliki je, trebamo da ih dovedemo na isti broj ili proširivanjem ili skraćivanjem razlomaka. Ovdje imamo broj 85, a ovdje 850. Pa kako ja mogu da proširim 85 da dobijem 850? Pa mogu tako što ovo pomnožim sa 10. E sad, ako množim dole sa 10 imenioce, moram da množim i brojoce sa 10. I šta dobijamo? 85 puta 10 je stvarno 850, a 43 puta 10 će biti 430, odnosno ukupan broj devojčica. Dakle, ukupan broj devojčica x će biti 430. Ajmo sada sljedeći zadatak. Kaže, učenik je rešavao test, ima 80% tačnih odgovora. Koliko je poena dobio učenik ako je maksimalan broj poena na tom testu bio 50? E sad, ovdje imamo u razmeri da ubacujemo procenat tačnih odgovora i broj maksimalnih poena. Mi to možemo da ubacujemo u jednu razmeru, a možemo i da izvršimo kombinaciju, pa recimo
da merimo procente sa jedne strane, da nam jedna razmjera bude odnos procenata, a sa druge strane da nam bude odnos poena na testu. Ajmo tako da uradimo zadatak, znači da tražimo razmjeru procenata. Učenik je tačno rešio 80% pitanja na testu, a mi znamo da ceo test, ako bismo rešili, to znači da bismo ga rešili 100%. E sad, ako rešimo 100% testa, mi po tekstu zadatka dobijemo 50 poena. Potrebno je da vidimo koliko ćemo poena dobiti ako rešimo samo 80%. I sad opet gledamo ove podatke koji su dati, gledamo dole u imenjocu, imamo oba podatka da su nam poznata i samo postavljamo pitanje kako možemo od jednog podatka da dobijemo drugi. Dakle, ovdje imam 100, ovdje imam 50. Kako od 100 mogu da dobijem 50? Pa mogu tako što ga podelim sa 2. Dakle, ovdje ćemo izvršiti deljenje sa 2. Ako tu izvršimo deljenje sa 2, morat ćemo i gore da izvršimo deljenje sa 2, da bi jednakost ostala na snazi. Dakle, 80 podeljeno sa 2, to je 40. Dakle, 40 poena će nam biti 80% tačno rešenog testa. Za 80% rešenog testa dobit ćemo 40 poena. Sljedeći zadatak, koji se bukvalno isto radi, samo možda malo drugačije su zadati podaci. Imamo nekog učenika koji rešava test koji može da donese ukupno 30 poena. Da bi učenik prošao taj test, mora da ima minimum 60% tačnih odgovora. Koliko zapravo minimum poena treba učenik da ima da bi prošao test? I šta ovdje radimo? Dakle, učeniku minimum treba 60% tačno urađenih zadataka, a ako bi sve tačno uradio, to bi bilo 100%. E sad, ako bi 100% uradio, imao bi ukupno 30 poena, a ako uradi 60, ne znamo koliko će imati poena. I sad gledamo kako to da uradimo. E sad ne možemo direktno da nalazimo, ovdje imam 100%, ovdje imam 30, gledam broj 100 i broj 30, ne mogu direktno da proširujem i da skraćujem da bih dobio iz stotke 30 ili iz 30 100, nego možemo da uzmemo ovaj razlomak pa da skratimo, recimo možemo ga skratimo sa 10 i bukvalno taj dobijamo isti odnos kao i da imamo 6% prema 10%, znači bukvalno kao po jednu nulu ovako da smo izbrisali. I tek kad ovdje imam 10, ovdje 30, onda možemo iz desetke proširivanjem sa 3 da dobijemo 30, a također ćemo morati i gore da proširujemo ovaj razlomak sa 3. Imaćemo da je 6 puta 3, 18, dakle ovo x će nam biti 18, dakle potrebno je da imamo minimum 18 poena da bismo prošli taj test. E sad imamo peti zadatak koji kada budem čitao možete bukvalno kao i stopa da date odgovor, ali ćemo se potruditi da ga rešimo pomoću proporcije. Ako imamo 2 kg sira i znamo da ta 2 kg koštaju 899 dinara, koliko će nam novca trebati za 10 kg sira? Potrebno je da sastavimo proporciju i da rešimo taj zadatak. Sad kad tražimo razmeru možemo da stavljamo odnos kilograma prema kilogramima ili možemo da tražimo odnos u razmeri kilograma i novca. Možemo recimo da kažemo, ajde da 899 dinara nam treba za 2 kilograma sira, a potrebno je da vidimo koliko će nam trebati dinara za 10 kilograma takvog sira. I opet sad ovdje imamo dvojku, ovdje desetku, potrebno je da proširimo ovaj prvi razlomak da se dole pojavi desetka. Šta radimo? Pa proširimo sa 5, jer 2 kad pomnožim sa 5 dobit će se 10, što znači da ćemo i ovo gore morati da proširimo sa 5 i imat ćemo da će x biti jednako 899 puta 5 i to je sada jednako 9 puta 5 45, 5 pišemo 4, pamtimo 9 puta 5 45 i ova 4 što smo pamtili to je 9, 8 puta 5 40 i ona 4 što smo pamtili to je 44, dakle potrebno nam je za 10 kg sira 4495 dinara. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.